Da. Šta smo uradili za sve ove godine, odnosno kako se umetnici bore u ovome gradu za svoje mesto i kako to izgleda kada se otisnete na put svoje želje u nepoznato, izađete iz takozvane zone komfora i onda postignete uspeh. Vesna Stankovica nam u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Hvala, hvala. Možemo na ti? Ma, naravno. Kreneš glumačkim putem, školuju vas faktički da ste bogovi, odnosno da vas čeka nakon završene škole čitav spektar različitih uloga i onda dođeš u pozorište, u život i vidiš da to nije tako. I odlučiš da na neki način sama kreneš. Kako izgleda ta priča? Pa teška, to je velika borba. Uopšte u životu je sve velika borba, posebno ako nisi jedan od onih malobrojnih srećnika da ti se vrata otvaraju samo od sebe, da se biju za tebe. Mada nema više tih glumaca u Srbiji. Nekada je to bilo malo glumaca, a bilo mnogo para. Pa se snimalo filmova onoliko, pa serija, pa onda su sva pozorišta bila onako bogata, pa imala za programe svoje za predstavu. Otvarala se nova pozorišta, sad se pozorišta zatvaraju, sad nam prete ukidanjem ansambala, a u ranijih decenija se formirala nova pozorišta, pa se onda tukli upravnici, vide nekog talentovanog, pa onda teraju inat jedan drugom, sad ćemo njega da zgrabimo pre ateljeva, pa da ga dovedemo, ne znam, jugoslovensko dramsko ili beogradsko dramsko, ote nam ovi kuka iz narodnog i tako. Tako da su to bila neka zlatna vremena, starije kolege to pamte, mi ne pamtimo, moja generacija ne pamti. Ja mogu još samo da kažem da smo mi imali dodatnu tu nepovoljnost, moja ta generacija koja se školovala na akademijama. Ne mislim samo kad kažem akademijama, ne mislim samo na glumačke akademije, mislim i na akademiju primenjenih umetnosti, na akademiju likovnih, na akademiju muzičkih umetnosti, jer nama da napravimo predstavu, nama treba i kompozitor, treba nam ponekad slikar da oslika, treba nam scenograf, treba nam kostimograf, ponekad keramičar. Toliko je pozorište kompleksno, tako da ne može to sad kaže, evo glumac i sad stane glumac i izađe. I završi sve. Tako da sve to zavisi, sve se gubi. Dakle, ako nema para, ako su šanse smanjene, ako sve, onda svi ostali nemaju više mogućnosti ni da rade, ni da zarade, ni da se probiju, ni da žive dostojanstveno. Kažem, dodatni problem je bilo toj mojoj generaciji zato što su bile one gadne 90. i oni ratovi kad se uopšte ništa nije snimalo. Dakle, nema jedna Pavićeva serija na televiziji i to je to. Ako nisi u ekipi Pavića, nema nigde ništa. Sad opet tu i tamo ima malo nekih opet samostalnih produkcija, pa opet nekih televizija, pa ima nekih različitih formi i ima malo više šansi. A za pozorište sve više ima ljudi poput mene koji se okreću sopstvenom kreiranju predstava. Ja sam zaposlena u Jugoslovenskom dramskom čitavih 15 godina. Dakle, evo ove godine sam slavila svoje 1. jula. Otišla sam na more. Da proslavim 15 godina rada. Normalno, radno sam proslavila. Glumila sam sama sebi. Međutim, ranije su ljudi bili, zaposli se i on tako igra lepe uloge, nekad veće, nekad manje. Ima puno uloga. Pa nekad ima, nekad nema, kako podrazumeva se da čeka. Glumac čeka da bude pozvan, kao nekad na balu. Dakle, dame čekaju, ovi se upišu tamo za ples, pa stoje u redu. A sada više nema toga. Dakle, nema zapošljavanja, nema više toliko, sve je manje prostora, mala nam je zemlja. I onda vidim kako se bude. Ja sam se probudila pre 15 godina. Nisam imala puno prilike da igram u svom pozorištu. Tako se nekako namestilo da u tom trenutku nisam bila potrebna onoliko koliko sam ja želela da idem. Naravno. I onda da ne bih bila nesrećna jer ljudi koji se opredele da se bave umetnošću generalno, oni žude da to rade bez obzira da li će imati honorar ili neće imati honorar. Ljudi koji se bave zanatom ili se bave estradom, oni vole taj svoj posao, ali im je bitna zarada. Umetnici, slikar, slika, Van Gogh je slikao na samrti.
umirući od gladi, nije čak išao ni da prodaje te svoje slike ili sve to. Tako da, zato dolazim sad do te teme. Kako plasirati, jer mi ipak moramo da živimo. Znate, imam dve ćerke, Ljubicu i Vidu, i one su jako razmažene, one jedu svaki dan. Da, da, i to tri puta dnevno. Da, da, da. Ja se uvek šalim sa tim. Dakle, to je činjenica da mi svi moramo da zaradimo neki novac. Ali, dakle, kako plasirati svoju umetnost da ne budeš ponižen? Kako se baviti umetnošću da ne igraš samo, da ne pričaš viceve od sela do sela pa očekuješ da ti nešto, nego da opet radiš neke kvalitetne, dobre stvari, da sve to. Treba naći balans, pravu meru, da i mnogo rada. Da napraviš dobru stvar, a da opet ljudi žele da te vide. Dakle, tu zapravo nema prostora za mnogo eksperimentisanja. To moraju da rade teatri koji su na budžetu. Da. E sada, taj moment iskoraka, odnosno tvoje odluke da kreneš sama, kako izgledao? Šta je zapravo bio okidač? Koliko je bilo strahova? Nemam ja strahova nikakvih od rada. Ja to je neki poremećaj, to je valjda, to se zove taj, to kad je neko radoholičar, mi to moramo da radimo. Dobro, od rada, ali od plasiranja, da. Od pronalaženja. Pa ja nisam plasirala. U početku nisam plasirala. Ja sam prvih možda, evo ja 15 godina, kako imam tu svoju pozorišnu trupu, pre 15 godina smo Milovan Zdravković i ja napravili trupu koja se zove Balkan Novi Pokret. Mi smo bili na gotovo 30 svetskih festivala. Mi smo plasirali na festivalima, ali nismo igrali ovde u Srbiji. To su, prvo što su to predstave koje su bile dosta hermetične u smislu festivalske predstave, pa malo etno, mnogo muzike, puno pokreta. I tako da nisu one ni imale, mada i imale su, ali nisam ja imala ni način, niti sam znala kako da to predstavim, na koji način da to prodam svoj proizvod. Marketinški, da. Marketinški, kako da prodam svoj proizvod. I onda se sticajem okolnosti desilo. Ja sam pokušavala sa producentima, jer nešto očekuješ, imamo tri akademije, sad ih ima i još više, ali tri akademije koje, četiri u Srbiji, koje obučavaju producente. To prime 10, 12, 15 mladih ljudi. Ja sve nešto očekujem. Svake godine izađe 50-60 ljudi koji bi trebalo to da rade, da jure novac, da jure da prodaju, da plasiraju, da organizuju, da se izbore za publiku, da naprave marketing. Dakle, sad ima i ove društvene mreže. Ima evo ovakvih televizija poput vaše koje su toliko otvorene. Kad god ima nešto što treba, evo, uvek su otvorena vrata. Dođi, kaži šta treba, podeli karte. Da li je za promociju CD-a, knjige, galerije, otvaranje galerije ili predstave. Dakle, nije važno, znam koliko, postoji još nekoliko takvih i listova i kuće, posebno ove društvene mreže. Međutim, evo, za tolike godine ja se nisam susrela sa takvim nekim ljudima, jer problem je što ti mladi ljudi nekako kad diplomiraju pa postanu producenti... Onda su nekako oni ovako, važne. Ja sam pozvala, tebe je bilo smešno. Stav. Ovako, i kažem, hoćemo da napravimo predstavu i pozovem sada. Preporučam i najbolje sa klase. I ja dođu, oni diplomirani. I kažem, hoćemo da napravimo predstavu. Evo, ovo je reditelj, ovo je pisac, ovo su glumci. Evo, tebe pozivamo da budeš producent, organizator. I kaže, dobro, koliki mi je budžet? Budžet moraš da radi sam. Nemaš budžet. Dakle, ovo nema budžeta. Dakle, nemam, evo, pa dobro, kako ću da napravim ja? Jer oni ih valjda tamo uče, ti dobiješ neke fiktivne pare, neki budžet, odakle dobiješ i kako. To je onaj stari način školovanja. Dakle, nikome ne pada na pamet da ti moraš da se izboriš. Ja kažem, dobro, okej, nema veze. Evo, budžet će biti tako da ja odem od svoje svekrve, uzmem kostime i od, ne znam, svoje porodice uzmem iz kućnog budžeta pare da štampam plakate. Dakle, evo, mi napravimo, ja sama napišem, evo, imaš predstavu. Ok, ajde sad ovu predstavu plasiraj. Pa kako? Pa gde? Dakle, šta jeste poenta? Poenta je da ljudi neće da rade.
Znaš, to je čak i, a naravno, ovi su kao, oni se bave umetnošću, mi smo umetnici, pa što bismo mi radili taj organizacioni deo? A ovi producenti se bave samo deljenjem para iz budžeta koji... Da, sve je nešto ispod nivoa i sve je što manje da se radi. Ja imam budžet, pa ja sad to podelim. Pa to zna moja baba da uradi. Kad već imaš 2 miliona, pa ja ću da podelim. Sad uzmem sebi ovoliko, tebi dam ovoliko, ovo sve ovako. Da, da. Ono što jeste važno, to je da moramo biti svesni da je teško, da ima veoma malo prostora gde mogu da se igraju predstave. Ja sad pričam o predstavom jer to najbolje znam, najbolje poznajem. Ja ne mogu da pričam mnogo o filmu jer ne poznajem kako plasirati film. Njima je još teže. Toliko zatvorenih bioskopa, tako ništa ne radi po Srbiji. A predstave još i mogu. Postoje manifestacije, kulturna leta, turističke organizacije koje svake godine organizuju raznorazne stvari. I onda se moraš povezati sa njima. Velika je borba, mala bara, mnogo krokodila. Postoje ljudi koji godinama drže neke ljude, pa sa njima sarađuju blisko, pa sa njima se okumili, pa sa njima, dakle, potpuno se povezali tako i ne može samo sa njima i ne postoji druga. I kritika ne postoji. Jeste, ali nema veze. Ali opet, budi konkurentan. Ponudi bolju opciju, ponudi jeftiniji proizvod. S tim što? Opet se ograničavam. Bez ponižavanja umetnika. Dakle, mi dolazimo ponekad do toga da kolege rade ispod svake cene, negde i razumem. Ako si bez para, ti ćeš prihvatiti da igraš i za 2000 dinara zato što moraš da zaradiš tih 2000 dinara da bi živela te nedelje i imala za hleb i mleko. Ali opet se mora postojati neka granica ispod koje čovek ne može sebi da. Da zaključujem ovaj razgovor zapravo pitanjem, je li možda to negde i, hajde da kažemo, problem kolektivne svesti? Dakle, da većina ljudi u Srbiji danas tako razmišlja. Nemam prostora, nemam priliku, ne mogu, kako ću, šta me čeka? To je u svim sferama, ne samo u oblasti kulture i umetnosti. Svi žele državni posao, državnu službu i da se negde smeste i prima platicu. Bedna, nikakva, ali prima platu. I radio, ne radio. I radio, ne radio. Retko ko se usuđuje, doduše i nestabilna smo država, nesigurna sve. Ali bez obzira kad govorimo o tom nekom umetničkom preduzetništvu, mnogi pojedinci su dokazali da prostora ima ako si bistar, brzo misleći, ako si hrabar, ako si dosta smeo da kreneš, pa šta ako si izgubila neko vreme, ako si izgubio, potrošio vreme. Ne može ništa da ti se dogodi loše ako si ti potrošio nekoliko meseci na nekom projektu, pa eto taj projekat puku. I da se nekako krene iz onog osjećaja ovde šta govori stomak i želje i srce. Apsolutno, moraš raditi, a to ja uvek kažem ovako za bilo šta drugo. Čovek mora da se bavi onim zanimanjem koje ga usrećuje. Ma šta to bilo. Ako te čini nesrećnim, pa to nema veće drame i tragedije za čoveka. Zamisli da se neko budi 40-45 godina svakog jutra i ide na neki posao koji ga unesrećuje. Tako da birajte zanimanje koje vas čine srećim i naći ćete svoj put. Ali mora da se radi. Krvavo da se radi svaki dan. Hvala puno, Vesna. Vaš primer dokazuje zapravo da se za snove vredi i može boriti. Hvala.